Mislila sam bit će opet baraž, ali ipak je bila sreća na mojoj strani. Aj, potrudila sam se da iznesem ovo što bolje, da prođem malo lakše nego u prvom krugu. Je li bilo teže uvežbati Jeleninu pesmu od ove prve? Jeleninu dosta, jer je zahtevnija i pritom zahteva igranje. Nije pesma jednostavno za stajanje, samo mora se igre, mora se da sve od sebe za njenu pesmu. Ti je ona poslužila kao inspiracija za styling ili... Da, ona i samo ona, pogotovo zbog njenih komentara iz prvog kruga. Rekla je da bi uložila milion u mene i da bi od mene napravila zvezdu, ali da bi morala dobro da je slušam i onda sam ja malo nju prostudirala neke njene stylinge i izabrala to. Još te volim. Još te volim i volim i volim, ali ne daju mi. Vreme posete bit će još dugo od 1 do 3. Popravila si se dosta u odnosu na prvi krug, ali to zahtevalo dosta truda i vežbanja? Prvo je zahtevalo dosta zdravlja, ja sam u prvi krug došla sa upalom pluća, ali nije bilo šanse da odustanem, morala sam, pa šta bude, neka bude. Ali sad sam više odmarala, čuvala se i malo sam se bolje pripremila, što je naravno rezultiralo direktnim prolaskom u treći krug. Još te volim i volim.